Evo nas. Dobro večer, Srbijo. Dobro večer, Srbijo. Sada ćete biti motivisani da i vi nešto uradite u svom životu. Dosta je bilo više čipsa, kokica i gluposti. Uzmite teg ili neku tešku flašu Coca-Cola ili nekog proizvoda koji ne smem da reklamiram. I slobodno probajte da ga dižete i spušate kao. Ajde, kreni da radiš. Dosta je priča. Jedan. Nemanja, ti mi koriguj slobodno, što to najviše volim kad me koriguješ. Znam, znam, to je. Onda znam da je savršeno. Blizu. Disanje, disanje, blizu, brate, hoćemo da čujemo kako dišiš. Pazi glavu. Pazi kranu, brate. Znači, možemo ovo da uradimo. Ajmo nešto drugo sad, Nemanja, malo da pokažemo. Ajmo, idemo. Ruka o bok, potisak, o. Da. Dobro. Idemo, vodi računa o disanju. Znači, izdah ide na gore. Lakat malo na unutra. Dobro. Odlično, sjajno se osjećam i jako mi prija ova vežba. Dobro, sad najvažnija vežba. Hej, ja sam đavo na tvome ramenu. Ja želim da ti pjevaš. Dobro, dobro. Nemanja ne može da trenira danas, izvini. Dosta je bilo s treningom. Izvini, ne može. Pušćaj! Sada ću otpevati... Jesi li to ti, žena pred kojom kleče svi? Al rekoh nećeš uspeti. Za mnom ćeš žaliti, ubedi staniti, od tvoga tako lepog lica neće ostati ni senka. A ti čuda gle, lepša nego pre. A ja čaše bacam po kafani, krvani, tražim zida glavu udari. Napred, nazad, nemam gde, lična karta prazna je, samo tvoja slika, to li tu, da jednom kad umrem, po njoj me pozdraju. Kad umrem, po njoj me poznaju.